Nastavljamo beogradske priče i sve u danas nekakvu emisiji u duhu sajma knjiga. I volimo da kažemo da su knjige naše učiteljice i da učimo život iz knjiga, da život piše drame, ali svakako da postoje danas i na sreću da postoje određene knjige koje nam pomažu da se bolje osjećamo, da konkretno vidimo šta bi u našem životu mogli da promenimo, gde to možda nismo dovoljno nekih stvari uložili, šta to nismo učinili. Jedna takva pred nama i upravo će biti predstavljena u okviru Beogradskog sajma, nov naslov Ivane Kuzmanović, dakle knjiga ličnih promena koja se na neki način nadovezuje na knjigu Od kad sam se zavolela volim, koja je zvanično proglašena za najprodavaniju knjigu iz oblasti popularne psihologije. Ivana Kuzmanović sa nama u studiju emisije za Beograd, mi ćemo da čujemo zapravo u ovom razgovoru kakva je ta lična promena i njena, ali i ove knjige. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala najviše. Dakle, kažete sami da se nadovezuje na neki način na knjigu Od kad sam se zavolila volim. Međutim, kakav je to nastavak? Dakle, kakva je ovo knjiga? Ne u nekom direktnom smislu. Ona se nadovezuje u onom smislu kome ja kako sazrevam emocionalno i duhovno, tako to imam potrebu da prenesem. Tako da je ona jedan nastavak u smislu mojih novih uvida koje smatram da je uvek najbolje podeliti sa drugima, jer praksa pokazuje da samo ličnim primerom zaista izazivamo promene u svetu. A pisati je lako, mnogo je lako pisati, teško je živeti to što je napisano i teško je primeniti. Kad kažem teško, malo čas ste rekli knjige koje čine da se osjećamo bolje. Neke knjige ili neke promene ili neki potezi u životu, primenjivanje nečeg novog, iskorak iz navike, ne mora uvek odmah da bude prijatan. Zapravo to jeste ono zbog čega neki ljudi imaju problem da naprave taj prvi korak ili drugi, treći. Razlog je taj što prvo što nekako se dogodi, dogodi se potres koji je manje ili više buran, manje ili više neprijatan. To je ta promena koja... To je ta promena, čovjek je biće navik i mi volimo da idemo istom ulicom, da u restoranu sednemo na isto mesto, da vozim, mislim, prosto mi smo biće navike. Sada kada vi napravite tu svoju, sad već previše upotrebljavanu reč, zonu komfora ili već kako god hoćete, da, neke stvari smo sad... Ali tako se zove. Tako se ona zove, to su naša ta uljuljkana neka mesta koje su zapravo, kada dublje posmatrate, najnekomfornije. Jer tu gde ste kobajagi komforni, odnosno ta zona komfora, je puna vaših strahova, predrasuda, ograničenja, ustaljenih navika koje vas čine, više ne čine, ni zadovoljnom, ni sretnom, niti se krećete u željenom pravcu, znači potrošeno. A vi ostajete tu jer ste tako navikli, jer tako udobno, jer ne možete da izdržite prvi nalet neprijatnosti. I čini vam se da je tu dobro. I čini vam se da je tu dobro, a tu je mnogo lošije nego bilo gde budete kasnije stigli. Jer poenta je kretanje, ne stizanje. I sad u tom kretanju naravno ima prijatnosti i neprijatnosti, kao i u stajanju u mestu. Vi svuda, vi ne možete da se opredelite za jedno. Ne postoji mogućnost da vam bude stalno prijatno ili stalno neprijatno. Sedeli, kretali se ili stajali se jedno. Da, da. I dakle, negde ste iz svojih iskustva, ne negde, nego svakako, dakle, sve vaše knjige su vaša iskustva, ali šta kažete da ljudima ova knjiga može da donese, doprinese? Na koji način će ona, kroz ovaj interesantan prikaz i kartice koje postoje u okviru nje, pomoći ljudima da krenu naprijed? Ja ću stvarno, uopšte ne plašeći se da će zvučati pretenciozno, reći da ova knjiga jeste putokaz i podrška za bolji život. Kad sam se razmišljala da li da to stavim u podnaslov, malo mi je kao, ja lično zazirem od tih budite srećni u pet koraka i uplašila sam se toga, ali toliko odgovorno stojim iza toga da ova knjiga, ako se koristi, a ne pročita, prelista ili se kaže, a ja sam za ovo čuo ili ja ovo znam, znači ako vi knjigu koristite, odnosno ono sve što je u njoj napisano, preporučeno, vežbe koje su date, pitanja koja služe vašoj introspekciji, nekim novim uvidima, ako radite s tim karticama, ako primenjujete to do čega dođete sami, vi se pomerate hteli ne hteli, bez potrebe da odete tog trenutka kod kouča ili da odete kod astrologa ili da odete bilo gde, što ne znači da te vrste odlazaka, odnosno stručnih, raznih stručnih pomoći nisu s vremena na vreme potrebne, ali one nisu sve moguće. I nisu tačka vezivanja, što često ljudi rade. One su inicijalna kapisla. Ljudi misle, ako idem, ne znam, kod terapeuta jedan put nedeljno, očekivano je da ću biti bolje. Pa jeste, za jedno, dve, tri, pet, sedam, 12 godina, ako ne radiš ništa. A ako ti svakodnevno radiš na tome, ti ćeš biti bolje već za mesec dana. Znači,
volim da kažem, u poslednje vreme sam nekako osvestila, iako je to vrlo jasna stvar, u stvari, moji učitelji možda nisu bili najbolji učitelji na svetu, ali sam ja bila u tom trenutku svog života najbolji učenik, jer sam svakodnevno, prvo sam bezrezervno verovala, znači taj trenutak predaje vam je potreban, verovala, ne preispitivala, ne sumnjala tog trenutka i primenjivala da vidim šta će da bude. Jer jedna od stvari kada hoćemo, da vidimo šta će da bude. Dala sam tome dobru volju, dobru veru i praktikovala svakodnevno godinama. E sada, kako ljude naučiti pomoći im, jer negde je lako pročitati knjigu, odvojiti vreme, danas se brzo živi, možda ni to nije za neke ljude lako, ali pošto smo biće navika, kako kažete, onda nam trebaju navike da počnemo da radimo na sebi. I negde, verujem da će to nekim ljudima biti dosta težak korak, dakle, da primene i promene. E, zbog toga su kartice tu, evo ja ću iskoristiti priliku, znači kartice idu u svaku knjigu, vi možete da pokažete vaš primjerak u celofanu, znači kartice se nalaze unutar i vi ih sami ovako izdvojite, tu je i kutija i kako je knjiga podeljena na 4 poglavlja, da, 4 celine, svaka celina je po 20 kartica, to su uvidi, prepreke, zadaci i podrška. Tamo više treba, imate prepreke, posle imate zadatak, imate uvid u kojeg stižete, imate podršku kako da vam taj proces, odnosno pokretanje procesa padne što manje teško, neprijatno, odnosno podrška je uvek tu, samo vas kartica podseti. I sada vi imate izbor da izvlačite iz svih kartica, možete ih podeliti po grupama pa i svaki izvući po jednu. I ono što ja preporučujem i što jeste uputstvo dato, uputstvo za korišćenje knjige, jeste iskontemplirajte nekoliko minuta šta je to što vas zapravo danas zanima. Naprimjer, pomislite šta je to što me inače koči u životu da se osjećam svoj, da se osjećam dobro u svoj koži, da imam dobre odnose, da budem zahvalna, koje god hoćete pitanje ili zašto mi se pera ne javlja. Znači, možete što god hoćete, može da bude opštije pitanje, obuhvatnije, abstraktno, konkretno, da se odnosi na jednu oblast ili drugu. I onda ćete samo malo da siđete u svoj stomak da vidite da li vam je to zaista važno da saznate i da pustite svoju intuiciju, svoje nesvesno, kažu da nesvesno uvek radi za nas kada umemo da ga slušamo i da koristimo. Vi izvučete, evo, na primjer, jednu karticu, izvučete. Sad ćemo da vidimo šta će biti. Ovde je podrška. Današnja podrška nalazi se u knjizi. Eto, ništa nije slučajno. Eto, i onda ono što je još važno da vam kažem, to je znači samo prvi trenutak da vam olakša to što nemate naviku možda, da vam od toga napravi jednu igru. Pa nešto što je kroz igru i što ne odvaja mnogo vremena. A onda vi kažete, aha, u knjizi odete na stranu 277, otvorite knjigu i u knjizi dobijete sve informacije koje su vezane za to. Dakle, na svakoj kartici stoji i strana knjige. I jeste, da ne morate idete u sadržaj i tako dalje, stoji strana knjige. Naravno, da je najvažnija neka oblast u ovoj knjizi u našem životu jesu prepreke. I zato je nekih više od 160 dana, znači više od polovine knjige je posvećeno preprekama, jer to je ono mesto koje nas stvarno žulja. Ovo su nam posle malo alati, malo podrške, malo negovanja, malo nekih drugih tema koje nam olakšavaju, ali prepreke jesu. I sad imate osvetoljubivo, zavisnost, agresivnost, samosažaljenje i tako dalje, isključivost, osuđivanje, procenjivanje i tako dalje, odsustvo vere. I zaista onda odete to, pročitate, dobijete moj lični primer, dobijete nešto živo, kako to u životu funkcioniše. Ja dajem svoje primere jer mislim da je to nekako relevantno. Najpoštenije što bi rekla. Nekako, ja nemam druge, mislim ja mogu primere svojih klijenata, ali ja se u svim primerima svojih klijenata prepoznajem. Tako da to opet dođe negde na isto. I onda dobijete pitanja, vežbicu. Nešto što sljedeći korak već možete da uradite. I već vas je zaintrigiralo i negde pokrenulo i ušli ste u taj proces. I već ste vi u procesu. Možete ga odložiti. Za nijansu bolje. Već ste negde vi se pozicionirali drugačije. I ovo nije knjiga koja se pročita i ostavi na polici, ovo je knjiga koja se koristi. Ove sljedeće i koliko god hoćete godina, a volim da kažem da će vas odvesti onoliko daleko koliko želite da stignete daleko. Može mnogo daleko, može da bude čarobni ćilim zaista.
Ljudi, čitaoci koji kupe ovu knjigu, dakle u okviru stranica se nalaze kartice ili kako već? Pozadi je 20 na poleđini, 20 tabaka i to su znači po 4 kartice. Vi ih onako samo istipkate i one su sve već obrađene tako da lako izlaze. Imate svoju kuticu, stavite kuticu, možete da napravite neku lepšu kutiju, možete kako god hoćete. Možete napraviti male rituale, od toga ljudi vole rituale, ne samo zbog toga što to daje neku mistiku, već zbog toga što ja recimo kad sednem u određen položaj za meditaciju i ispružim ruke i zažmurim, ja istog trenutka posle 10 godina ili 12 intenzivnog bavljenja, ja već momentalno ulazim u to neko stanje. Tako da rituali ne služe samo da bi se napravila neka kao lepa priča, mizanscen, mistifikacija, služe da odmah potaknu vaše neurone i da kažu, aha, sad ćemo da radimo to. Kao što kad sednete za sto koji je postavljen, znate šta ćemo da radimo. E kad sednete tamo neku tu vašu prostoriju, pustite neku muziku ili ne znam, upalite štapić ili šta god već volite da radite, otvorite knjigu, izvadite kartice i kažete, ok, ajde sad malo da uradim nešto za sebe, nešto što mi je važno i pitate se gde ja hoću da stignem i krenete i stići ćete. Da, da, da. Samo izađite iz tog svog trenutnog i raspoloženja i nekog mesta na kome mislite da trebate da budete. Dobro, na Beogradskom sajmu u četvrtak se družite sa... Ja sam u subotu, u subotu 29. 29. u subotu u 11 sati pre podne. Tako, ja mislim da je subota jedan zgodan dan u smislu da ljudi neće biti na... Da neće biti na poslu, da će iskoristiti to tog dana. Inače, puno lepih sadržaja, tako da ljudi mogu da se opredele, zaista provedu nekoliko sati u kontinuitetu, jer će veliki broj zanimljivih autora i njihovih dela biti tog dana. Mislim, i drugih je, nego hoću da kažem nekako je koncentracija u subotu. Drugačiji je dan. Da, pa verovatno i zbog toga što se razmišljalo o tom vremenu, radnom vremenu, odnosno mogućnosti što većih broja ljudi da dođu i posete tog predzadnjeg dana sajma. Na samom početku ovog razgovora u najavi zapravo rekla sam da je knjiga Od kad sam se zavola, volim, proglašena za najprodavaniju ikad knjigu u oblasti popularne psihologije. Dok ste pisali prvu knjigu Od kad sam se zavola, volim, odnosno dakle ovaj tip, prva u ovom nizu knjiga, niste mogli da očekujete takav uspeh, ali kako ste se osjećali dok ste pisali? Ja to stvarno volim da kažem i sad malo se brinim jer od ovog knjiga, očekujem da će biti super, pa pošto je to potpuno suprotno od prošle, možda izazovem pogrešno, ne znam. Ali interesantno je da ovo što ste pomenuli, kada je Od kad sam se zavolila, volim, završena, napisana i predata, ja sam Dejana Papića, direktora i vlasnika Lagune, zamolila, rekao, molim te, Dejane, meni ova knjiga znači, ovo sam ja, volela bih da ovo damo ljudima, pa prodat ćemo valjda 1000 primjeraka. Mislim, vratit ćemo nekako troškove, učini mi to. A bilo je koliko izdanja? A bilo je 22 izdanja i ne znam, dva specijalna i znači više od 40.000, ja mislim 50.000 prodatih primjeraka. I da, po podacima Narodne biblioteke Srbije, po istraživanjima ide prvo ta knjiga, pa onda ide, ne znam, Luisa Hay, pa onda ide, ne znam, kod nabrajam imena, ali ide ta, pa onda u ikada, od kad je popularna psihologija uopšte, da, znači Scott Peck je tu negde na toj, Scott Peck, ja mislim da nema čoveka koji nije čitao Put kojim se ređe ide. I ono što je interesantno, ta knjiga se i dalje prode, ona je i dalje. Ja sad mislim da će sa ovom knjigom biti isto tako, ali vidjet ćemo, ne znam. U svakom slučaju, bit će vrlo svrsishodna i od pomoći ljudima, što negdje emisija jednog dela vašeg rada. Možda će neki koučevi imati manje posla, uključujući i mene, ko zna, možda će ljudi shvatiti da im dovoljno da rade ovako, ali zaista želim da kažem da je stvarno cilj da se stvarno učinimo da nama, našoj deci sutra stvarno bude udobnije, da stvarno više ne pričamo samo o toj promjeni svesti, da ne uobražavamo da time što čitamo knjige radimo neku veliku stvar. Hajde da se stvarno izmeštamo, pa makar izmislili neke nove profesije za sebe, makar opet, ne znam, sadili začinsko bilje ili organsku hranu. Zašto ne, ako to ljude čini srećnima. Hvala puno, puno sreće i uspeha na Beogradskom sajmu. Dakle, još jednom da ponovimo, subota u... Subota 29. u 11 sati. Eto, idite, pozdravite Ivanu, pogledajte, kupite njenu knjigu i svakako radite na sebi. Hvala puno još jednom. Hvala najlepšće.